Dinar prema evru ima približno istu vrednost kao pre mjesec dana i pre godinu dana. Ove godine dinar je prema evru imao najveću vrednost 18. januara, kada je zvanični srednji kurs bio 117,58 dinara za evro, a najslabiji je bio 28. februara, kada je kurs bio 117,66 dinara za evro. Indikativni kurs dinara prema dolaru pao je u petak za 1,1% na 107,79 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru slabiji za 4,6% na mesečnom i za 8,8% na godišnjem nivou, a u odnosu na početak godine upaduje za 3,6%. Donosimo vam detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 7. mart. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u banci Poštanska štedionica 116,44, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u banci Inteza 114,67. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Adiko banka 118,79 dinara za evro, dok je Eurobank direktna bila najnepovoljnija 120,56 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 117,50, dok je prodavan za 118,50 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u banci Inteza 102,62, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Eurobank direktna 105,86 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo izdvojiti u banci Inteza 113,42, dok je najmanje dinara uzimala banka Poštanska štedionica 108,77 dinara za dolar. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u komercijalnoj banci 111,48, dok je najpovoljnija za prodaju bila Eurobank direktna 115 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo je izdvojiti u banci Inteza 123,21, dok je banka Poštanska štedionica za 4 dinara i 88 para bila povoljnija 118,33 dinara za franak.